krenule su pripreme. Biće sigurno novih igrača, spisak neki za sada radni postoji. Pokušali smo, to je pre svega posao trenera, da ih proverimo, da se raspitamo o njima kakvi su, gde su igrali, a narednih dana će ovde biti u Pirotu, pa ćemo videti ko će ovde biti. Ali svakako da nam je pojačanje, da su nam neophodna, to bez daljnjega moramo da imamo više kvalitetnih igrača. Imamo izuzetno jaku ligu, ovu prvu ligu u koju smo ušli, tako da moramo na svakoj poziciji da imamo po dva igrača. I očekujemo za nekih možda 7 dana da otprilike da se održi skupština, a na toj skupštini ćemo videti pre svega o tim nekim kadrovskim pitanjima šta ćemo i kako ćemo dalje. Znači, morali smo da sačekamo pre svega početak pripreme, jer igrači pre svega čine skupštinu, znači jednostavno dosta to nismo mogli da uradimo, ali nadam se da nismo zakasnili i da ćemo uspeti da, pored ovog igračkog kadra gde je neophodno pojačanja, da malo drugačije ustrojimo i upravu i sastav uprave i uopšte organizaciju fudbalskog kluba Radnički. Znači, ja se potpuno s vama slažem da smo Srpsku ligu, čini mi se, malo na mišiće izgurali, ali eto, to je možda moglo tu, a sada verovatno nas očekuje ozbiljan posao. Na kraju krajeva i propisi Fudbalskog saveza nalažu da morate da imate više lica za doček gosti u sportskog direktora, mnogo toga što jednostavno sada morate da imate. Novi problem će biti što se bukvalno traži profesionalni ugovori u ovoj ligi. Znači, bili su doneti propisi da svi igrači moraju da imaju profesionalne ugovore, sada su, čini mi se, malo popustili, pa 50% igrača će imati profesionalne ugovore. To je opet na neki način novi finansijski namet na sve klubove, morate plaćati poreze i doprinose. Evo, kao što sam već rekao, u ovoj ligi koja se tretira već kao profesionalna, imaćemo i neke nove obaveze, a to iziskuje drugačiju organizaciju i verovatno više ljudi koji će se baviti ovom problematikom.